Miki, čestitke na drugom mestu. Eto, ta pobeda izmakla ti je za dlaku. Da li si očekivao da ćeš dogurati tako daleko? Pa najiskrenije nisam očekivao. Znači, ja sam bio zadovoljan sa tim što sam ušao u finale, ali evo, ja koristim ovu priliku da se zahvalim svima koji su glasali za meni, posebno moji Makedonci. Ovo ću da kažem na makedonski, blagodaram mnogo što glasavste za mene. Ne znam, prezadovoljen sam od toro mesto, tako da se gledame su neki naredni projekti, novi pesni, spotovi i tako na tom. Videli smo da su Makedonci bodrili iz prvih redova gde je sedela i tvoja porodica i rekao si sam, bit će ti teško da pevaš poslednju pesmu koju si pevao. Zbog čega ti je bilo teško? Pa ne znam, to je bio kao, na istinu nisam očekivao da će da dođem do ono drugo mesto, znaš, do ono super finale gde smo bile troje. Bile su, ono, bio je malo stresno, bio je malo za, kako vi kažete, za neverovanje, znaš, tako da, ali dogurao sam i zadnju ono pesmu, tako da ja sam zadovoljen od svem. Iako su nekako Bosne tradicionalno odnosila pobede dosta prethodnih godina, prošle godine Makedonija, a evo i ove godine i drugo i treće mesto osvojili su Makedonci. Da li to znači nekako da Makedonija sve više prati ovo takmičenje i želi da podrži svoje pevače? Pa, po ovo glasanje vidi se da Makedoniju prati ovo takmičenje, što je meni vrlo drago, zato što od ovo takmičenje proizlaze vrni pevači, znači svi ovi 20 gde smo bili mi su vrni pevači, tako da baš mi je meni drago što Makedonija posebno prati ovo takmičenje i glasa isto, tako da. Da, skinite to. Bilo je dosta muških izvođača. Bilo je dosta muških izvođača, ali ti si jedini koji je uspeo da dođe u to super finale i ipak nisi narodnjak, iako kažu da su narodnjaci više slušaju, ti si kao jednako rock izvođač stigao u to super finale, ali si verovao u to? Pa nisam verovao, ali možda zato što ja se izdvajam malo od svih ovih. Znaš, ja volim rock muziku, volim da pevam rock muziku, pop rock muziku, tako da bio mi je malo čudno što ljudi prihvataju ovu vrstu na muziku da ja slušam i pevam, ali u isto vreme mi je drago što su glasali, što kažu da spored ove glasove, što kažu da im se sviđa sve to. I za kraj, da li si očekivao da će Sheila pobediti kada je ostalo vas troje ili si ipak mislio da će možda pre biti Andrijana? Pa ne znam, najiskreno, kad smo došli mi tri u ono super finalu, nisam znao tačno koji će da pobedi, ali vrlo mi je drago što Sheila je pobedila, zato što ona je jedna od najboljih vokala, ako ne i najbolji u takmičenju, tako da mi je baš drago što ona je pobedila. I zato što je u mom timu, tako da mi je vrlo drago. Dakle, bitno je da je pobeda ostala u timu Cece Ražnatović. Tako je, tako je. Da li planiraš da nastaviš saradnju sa Cecom? Da li ćeš je zvati za neke savete, komentare za tvoju dalju karijeru? Pa, evo, pričali smo sad nakon ovo takmičenje, znači imat ćemo saradnju sa, ja ću imati saradnju sa njom. Možda se desi neki duet između mene i Cecu, tako da meni će biti vrlo drago i da se uradi nešto u stilu sa mom pevanje, koje je pop rock i njeno pevanje, tako da ako ona prihvati, bit će mi vrlo drago. Hvala. Hvala.